Ovde nekada nije bilo mesta za sve bicikle. Prvi red, drugi red, treći red. A sad zarađalo se ovo. Ja Dragana Nikolića često spomenjem, ali šta da radim? Još uvek se vide njegovi tragovi. Pogledajte prostor. Celo jedno fudbalsko igralište. Ja, gledajte. U pravu su bili. Zvali su me skoro. Kaže, Paune, zašto? Iščupao ste onu rampu, makar ne bi ovamo kolima stalno prelazili. Evo jeste. A ovo? Pravo pinki. Veša ona dečija pesma, recitacija, strašno, strašno. Sjelica. Reflektor. Šta zna Emir Oljo šta je ovde bilo? Sad oni su se izdelili, ne znam kome ovo pripada. Da ne krivim čoveka. I ovo treba što pre odavde izneti i oterati negde u centar grada. Što pre? Što pre? Sve što se može odavde da se odnese, jer ovde ništa više ne zaslužuje čeka Draganovo. Stari radnici, prvomajci, svi vi koji ste bili ovde i prolazili ovom kapijom, vi ne zaslužujete da ovde ostane ama baš ništa. Čak ni ovo. Koga više briga, svako gleda svoje lozje, svoju moruzu, svoje kokoške. Hm.
Eto. Ovo je dobro za Survivor. Pogledajte. Kroz pustinju i prašumu. Henrik Sienkiewicz. Čije je ovo da Boga miloga? I koliko smo mi sigurni u ovome svemu da nema nečega što može daleko bilo da izađe i uplaši decu tamo? Da li je ovde ljudska noga skoro kročila? O, pogledajte, svetiljka. Da li je ovde ljudska noga skoro kročila? Ajde, ptičice, zapevajte. To je to.